U dvorištu doktora Vojislava Vasiljevića iz Bačke Palanke, koje je svojevremeno proglašeno za najlepše u Srbiji, preovladavaju zaista brojne vrste. Ovo drveće je primamljivo zbog svoje lepote, ali i izdržljivosti. Ovaj put Vojislava Vasiljevića smo pitali za savet koje biljke posaditi u dvorištu i ispred kuće, a da su izdržljive i podnose ove sve češće klimatske promene. Brojni građani Srbije imali su već priliku da vide vaše prelepo dvorište. Mi smo danas došli kod vas sa idejom da nam malo pričate o tome kako sačuvati usled ovih brojnih klimatskih promjena, kako sačuvati biljne vrste, šta posaditi, šta je zahvalno, šta nije. Da, pa kažem, eto, dobro došli u naš vrt. Jeste, svedoci smo velikih klimatskih promjena koje su sad posebno prošle godine, da kažemo, smo platili onako jednu skupu cenu tih klimatskih promjena. Sve smo nekako verovali da se to dešava na nekom drugom mestu i nekom drugom, ali smo evo prošle godine imali u tog kratkom vremenskom razmaku dve izuzetno jake oluje koje su potpuno promenile neku percepciju našu u odnosu ne samo na gradnju i kuća, pa tako eto i u samoj botanici i u baštovanstvu. Neke biljne vrste prosto smo videli da su neotporne na te vrste vetra, koji će se, nažalost, kažu da ipak postoji šansa da se to ponovo ponovi u budućnosti. Tako da ja evo imam praktično neko iskustvo u našem vrtu kako smo mi prošli i prosto iz tog nekoga praksa je, mislim, nekako najbolja. Pokazalo se da neke biljne vrste su dosta otporne na taj vetar i da ih vetar nije tako nešto previše oštetio, za razliku od nekih vrsta koje su potpuno bile loše i su se jako loše pokazale nakon tog vetra. Generalno postoji neko pravilo da biljke koje brzo rastu su pune vode i to su biljke koje brzo rastu, a lako se i kidaju, lako se lome. U takve vrste spadaju topole, spadaju sibirski brestovi. To nije drveće, da kažemo, neki trajni zasad, ako hoćete da pravite neki lep šumski zasad. Posebno ne blizu kuće. Znači, inače su naša dvorišta, ova uglavnom palanačka, mala. To su sve dvorišta koja su relativno mala zbog prostora same gradnje, tako su blokovi pravljeni. I u tim dvorištima vi ne možete posaditi veliko drvo. Kogod ima veliko drvo u ovoj oluji je napravio štetu i na objektu i napravio štetu u samom dvorištu. Tako da definitivno te velike biljne vrste, posebno one koje će da nadvise sam krov kuće, treba izbjegavati. Postoje druge vrste koje su mnogo bolje i koje ja eto preporučujem. Ovde u našem vrtu imamo stubasti grab koji je jako dobar. Ja inače sam nekoliko puta već rekao da je to izuzetno dobra biljka jer najviše daje kiselnika po površini lista. I to je biljna vrsta koja se odlično u ovom vetru pokazala. Od 8 komada je prilično visokih, nekih 7 metara visoki su kod nas u dvorištu. Samo jedna stradala, to prva koja je bila na udaru tog zapadnog vetra. Ove su druge vrste sasvim solidno ostale, bez nekog velikog oštećenja grana, tako da recimo to je drvo koje je visoko, a preporučujem ga da može da izdrži grab, inače tvrdo drvo ne raste tako brzo i izuzetno je dobro. Druga vrsta koja se jako dobro pokazala, isto imam ovde u vrtu, to su japanski javori. Ima nekoliko vrsta japanskih javora. To je drveće koje jako je razgranato, daje jako lep hlad, onako vrlo elegantno i raste od nekih 4-5 metara. Nema to centralno stablo koje bi moglo pri vetru da se slomi i grane su mu vrlo, vrlo elastične. Vrlo su elastične i onda one ne mogu da naprave neku štetu u smislu da može da se polomi ili da napravi na objektu štetu. Tako da, i recimo i taj japanski javor izuzetno, izuzetno lepa vrsta. Nekoliko vrsta postoji, crveno lisni, recimo onda sitno lisni, zeleni, žuti. Vrlo je veliki i lep sortiment japanskih javora, jer se to njih i preporučujem. Oni su recimo jako dobri. Četinari ne, posebno tuje koje se dosta sade po našim vrtovima. Tuje je problematično što ima jako plitak koren. I nju vetar izuzetno lako razvali. U onoj oluji smo imali problem što je tog 19. kada je prva oluja bila, pala je kiša, zemljište je bilo raskvašeno i ta druga oluja je iz tog raskvašenog zemljišta vrlo lako obarala ta stabla. Posebno stabla koja ima i plitak koren. Tako da to je drveće definitivno koje treba izbjegavati. Znači, za izbjegavanje, da.
Tu su i zimootporne palme i njih ste pohvalili da su i one izdržale. Da, zimootporne palme. Klima se definitivno menja. Mi više nemamo onih jakih zima koji se stare Palančani sećaju da je Dunav zaledio pa su Vršilicu preneli u Ilok. Onda zamislite koja je to zima bila, koliko je dana taj mraz bio da je Dunav, tekuća reka, zaledila. Mi to sad više mi ne pamtimo takve zime, već mislim koji ima više od 50 godina, takve zime nije zapamtio, a verovatno i u budućnosti ni generacije koje dolaze neće takve zime imati. Definitivno palme, da, to su biljke koje se sad potpuno normalno mogu saditi, to je jedna vrsta koja je latinski Trachycarpus fortunei je naziv, to je ona palma koja ima stablo onako čupovo i ona je vrlo dekorativna i vrlo je dobra, naravno na vetar fantastično otporna, ona je u tim krajevima gde inače duvaju jaki vetrovi i bez problema ona prezimljava na našoj zimi do -25 je ona praktično otporna. To je sadnica koju nekad mi nismo imali kivi i smokve, sad sasvim normalno sade kod nas, to su sve mediteranske biljke koje su adaptacijom se potpuno nama prilagodile. Ja ovde u vrtu imamo i masline, ali to sad recimo je već malo ovako egzibicionistički još uvek, ali kako je klima krenula, evo kod nas maslina sad je u cvetu, tako da će biti ove godine verovatno i roda dve masline, već prilično velike, skoro 10 godina ih imamo usađene u zemlji i sasvim lepo one prezimljavaju. Eto čak i masline, eto do koje mere se klima promenila, a biljke su nekako najbolji indikator, one vam najbolje govore da se klima menja ili ne. Ako vi sadite već maslinu u Vojvodini 10 godina i ona prezimljava, onda vam je to dovoljni dokaz da su to ipak zime sada koje su ipak blage. Znamo da je ispred velikog broja kuća, dakle ispred kuće, prostoru, koliko je bilo neko drvo, gotovo sve je uništeno. Šta posaditi ispred kuće? Jako je bitno orijentacija. Znači, najjači vetrovi, najjače oluje koje mi imamo su sa zapada. Znači, definitivno sam objekat, pozicija objekta nam diktira gde ćemo šta saditi. Znači, jako je bitno da sa te zapadne strane ne sadimo veliko drvo. Bilo bi idealno da ono postoji, ali udaljeno od objekta. Taj vetrozaštitni pojas bi bio idealan da nas zaštiti, ali ne blizu kuće. Kažem, sad problem je kod nas što dvorišta male, što vi nemate tu prostor da posadite i jedno drvo u dnu dvorišta, pa da ono bude veliko, pa da vas koliko toliko zaštiti. Jako je bilo dobro u objektima i kućama koji su imali te zaštitne pojase od drveća, dosta su spasili svoje krovove, svoje kuće i objekte od tog jakog vetra, ali naša dvorišta to ne dozvoljavaju. Znači, sa te zapadne strane isključivo neko manje drveće. Indijski jorgovan je fantastičan, isto ima kao japanski javor, jako lepe grane koje su elastične, znači raste do 4-5 metara. To je neka maksimalna visina koja je dozvoljena sa zapadne strane, ako je blizu, relativno blizu objekta. Znači, kažem, blizu objekta to je nekih 4-5 metara. Bliže od toga ne bi ni trebalo ništa saditi zbog korenja, ali to su vrste koje su potpuno bezbedne. Znači, japanski javor, indijski jorgovan, četinare ne bi baš preporučio, njih ne, to ne, ali kažem, eto, albicija recimo isto interesantna biljka, kod nas već odomaćena, jako je dobra, ali albiciju preporučujem isključivo na travnati teren, zato što ona dosta prlja, onaj cvet je jako lep, miriši, ali opada praktično celo leto i onda je nezgodno ako imate tu beton, morate stalno to čistiti, ali ako imate travnatu površinu, albicija je fantastična biljka. Isto ne raste jako visoko, raste kao kišobran, znači napravit će vam to zelenilo u vrtu, napravit će vam taj hlad koji je jako bitan zbog ovih klimatskih promjena, jer su vrućine nesnosne. Ako nemate u dvorištu hladovinu, prosto ne možete izaći u svoje dvorište. E, to su recimo neke vrste koje su jako dobre i sve te, da kažemo, drveće srednjeg rasta. Znači, ima drveće niskog rasta, srednjeg i visokog rasta. Znači, drveće srednjeg rasta je apsolutno tolerantno da se sadi sa te strane. Sa istočne strane već možete posaditi neko malo veće drvo, ali generalno ne preporučujem baš jako, jako veliko drvo da se sadi. Blizu kuće ne. Sad, posle ovih oluje, apsolutno ne. To je sad definitivno iskustvo i ne treba eksperimentisati. Mislim, neke stvari kad se pokažu u praksi da nisu dobre, nemojte im se vraćati i pokušavati to da radite ponovno. I biljke se, kao i mi ljudi, prilagođavaju različitim vremenskim uslovima. Tako da se nadamo da su vam ovi savjeti pomogli da se odlučite šta je to da posadite u dvorištu, a da uživate dugo godina.